Gledajte televiziju N1, dobroveče. Postoji li u Srbiji cenzura ili su mediji u samocenzuri? Postoji li sprega medija i tajkuna koje ometa reforme, a koje samo što nisu? Ko je u Srbiji moćnije, BIA ili komunalna policija? Ko koga sluša, a ko ništa ne sluša i ne sluša nikoga? Ovo su samo neka od pitanja za večerašnje goste Presinga. Moji sagovornici večera su Dragoljub Žarković, glavni urednik nedeljnika Vreme, i Dragoljub Draža Petrović, novinar i kolumnista Lista Danas. Dobroveče, hvala na tome što ste našli vreme da govorite za naše gledalce. Gospodine Žarkoviću, da pođem od vas. Na nedavnoj konferenciji za štampu u Srpskoj naprednoj stranci premijer izjavio da posjeduje podatke i dokaze da gospodin Miroslav Mišković finansira pojedine medije protiv njega i njegove vlade. Moram direktno vas pitam, da li se prepoznajete u ovoj izjavi premijera o zaveri medija i tajkuna? Ne. Mislim, meni je bilo jako smešno. Vi ne citirate drugi deo njegove izjave. On kaže, on će pristati ide na poligraf oko te svoje izjave. To predsjednik jedne ozbiljne vlade ili ozbiljan predsjednik ne ide na poligraf, on ide na izbore, pa to je za njega poligraf. Kako da se prepoznam? 12, 13, 14, 15 puta smo objavili već da je učešće Miškovića finansijsko u godišnjem prihodu Vremena oko 4%. Mislim, to sad. Druga je stvar što smo ja i Mišković prijatelja jesmo. Ja to ne krijem, ali kako finansira, danas finansira, imali bi redovne plate, vjerojatno bolje bi živjeli ko onaj Vučićević nekad ili ovaj drugi. Mi izbilja s te strane finansiramo i nismo. Imamo ugovor sa Delta Holdingom oko elementarno, kao što imamo ugovor i sa nekim drugim firmama. Imali smo i sa državnim preduzećima dok nisu raskinuli, ali to je zbilja obim 4% od ukupnog prihoda Vremena. I uopšte me to ne pogađa. I Vučić to bolje zna nego mene, nego ja sam mu tri put to lepo objasnio i sve je mogo da proveri. Ali njemu treba to i to onda potencira. Ali kad on kaže zavera medije tajkuna, ne misli samo na jedan medij i na jednog tajkuna, sigurno. E pa ja ne znam na kog misli. Na šta mislite da bi mogo da misli premijer? Ti si mene pitao direktno, otkud ja znam na kog on misli. Meni ova medijska situacija malo liči na ova kućića govna, ovo pet lepih kutija, lepa ambalaža, crveno, mašnica sa ono, tafta, ono, onako. To i kad otvorite unutra ništa, odnosno ne ništa, nego izmet. Tako mi medijska situacija u Srbiji liči na to, to je sve nešto upakovano, svi imaju neku high-tech neki nešto, nešto rade i tu u suštini nema. I njega bi to više trebalo da brine nego da li neka grupa malih medija sa skromnim tiražima ili ne znam šta, nešto mu rovari. Da nema tih medija, mi bi već ko onaj lud balon onako odleteli, tragali bi za sobom. Sve Petrović, se vi nekako prepoznate u ovoj priči o toj nekoj vrsti zavere koja u medijima postoji, a postoji jedino da bi se, kako se to često sugeriše, rušila ova vlada ili rušio rejting te vlade? Pa, mislim, ako, ne znam kako je mislio premijer, ali ja se u svakom slučaju prepoznajem, jer u pojedinim medijima, recimo u Informeru, redovno u nekim kolumnama glavnog urednika uz moje prezime stavi prezime Mišković, vjerojatno misli na to što sam ja i u nekoliko emisija pričao da sam i Miškovića upoznao tek prošle godine i da očigledno on ima neki interes i da komunicira sa novinarima koji su protiv ove vlasti, ali ja uopšte ne vidim sebe kao nekoga koji je sad po svaku cenu protiv ove vlasti. Ja o Aleksandru Vučiću nisam lepo pisao ni u vreme kad je on bio u opoziciji, nikad je bio ministar informisanja i tako dalje. I mislim, prosto ne znam kako bi me neko stimulisao da bolje pišem o njemu. A s druge strane, čini mi se da je to malo paranoično sad. Glupo bi bilo očekivati da Mišković hoće da podrži ovu vlast koja ga je uhapsila. Mislim, meni je logično da Mišković ima neki interes da tu nešto radi, ali nema, ako pogledate, kakva je to medijska hajka protiv vlasti, mislim, šta, što neko napiše nešto u novinama protiv vlade, da li ste videli neki afirmativan tekst o Miškoviću u nekim novinama, ja se ne sjećam toga, osim što je bilo možda nekih par izjava nekih njegovih advokata i tako dalje, ali mislim, verovatno bi on u ovom trenutku dok mu traje suđenje i dok se ne zna da će biti osuđen ili neće, gledao da medije usmeri u pravcu da ga brane, a ne da
samo napadaju vladu, a hajke očigledno nema. A da li je vama lično tu neku vrstu, da kažem, reputacije, pošto jednostavno oni koji niste omiljeni, da kažem, u krugovima vlasti, da li vam više tu reputaciju donose vaše kolumne ili gostovanja, kao što je, na primjer, ovo ili neka druga? Pa ovde kod nas ljudi imaju običaj da vas više prepoznaju kad se pojavite negde na televiziji, nego zato što se novine mnogo malo čitaju. Prosto, naš narod je jako, nema tu čitalačku naviku, rekao bih, da sad vas prepoznaju po kolumna. Ja volim ljude koji me sretu na ulici pa kažu da se svidela kolumna, a ne ove što me prepoznaju kao, kažu, evo ga onaj što je bio kod Kesića, tako da se ja po profesiji ovaj što je bio kod Kesića, sad ne znaju ko je taj, mislim, da se ja neki glumac ili novinar i tako dalje. A reputacija, pitanje je bilo da li mi... To je reputacija više da prinese gostovanja ili kolumne? Pa kažem, ja mislim da široke nevane nose ovde uvijek više prepoznaju kad se bečite po televiziji i nešto kao pričate, pa protiv koga god pričali, oni vas znaju iz nekog priča, pojavili se u nekom jutarnjem programu koji niko živi, recimo, ne gleda, opet će da svesti neki čovjek i već je, aha, super, evo ga ovaj što je bio na televiziji, zato što televizija ovdje ima mnogo veću moć nego štampani mediji. Gospodin Žarkoviću, izjavili ste na jednoj od tribina, nije baš bilo tako skoro, ali nije tako davno da se ne bi mogu reći da ovo pitanje imamo uporište, da je pritisak na medije danas veći nego što je bio u nekim periodima Miloševićeve vlasti i da će on rasti do izbora, kao i da ako se, kako ste rekli, vlastodržcima osladi, tek onda sledi prava kontrola nad medijima. Šta može da sledi? Samo da dodam nešto ovom. Prethodno, vratit ćemo se na to. Ja šetam Kalinićevom pijacu, to mi je uobičajna zabava skoro svaki dan. I ja, pošten srpski seljak, radikal, prodaje krompir i stavio u liku Šešeljevu sliku. I krompir je naravno, dakle, iz Ivanjice kao i tamo kajmak. Pošto su svi krompiri iz Ivanjice. I kajmak iz Kralja. I gledam onako i kaže, sa cinizmom, onako seljački, dobro, kaže, a nemate na televiziji, kaže, nema, a drago mu, znaš, neka. Ne, a prosto grupa ljudi se sklonjena, druga grupa ljudi dolazi. A ja mislim da ovaj medijski pritisak, što jeste direktno pitanje, on će da raste po prirodi stvari dok se ne izduva u jednom trenutku i mislim da to nemoguće misija. Ko je pokušao da obuzda to na dugi rok, taj je platio visoku cenu. Ja se samo nadam da nećemo da platimo nekim dramatičnim greškama nego toga što Dražu možda ne čitaju, a mene nema na televiziji ili obrnuto. Ili ne znam šta. Prosto, što bi rekao ja, moj ugledni, cenjeni drug, kad je krenula pomama ovih novih analitičara po raznim televizijama, on kaže, ide grip u martu kad se oni razbole, zvaće mene. Kako mi izgleda izjava komesara za proširenje Hanisa Hana da ipak za tu tvrdnju da ja se slažem sa Hanom, da. Potrebni su dokaze. Ja lično mislim da nema cenzure. Ja mislim da je ovde problem... Da li ima samo cenzure? Ne, nema ni autocenzure. Nije... Srpsku medijsku situaciju jako dobro se lako da definisati, to sam i studentima predavao u svoje doba, da se stepen slobode medija ne definiše preko onoga o čemu mediji pišu, nego preko onoga šta prećutkuju. I vi ste vidjeti da mi je 5-6 ključnih tema, evo da ne idem ja daleko. Mislim da ne idem u neku prošlost. Da o tome nema otvorene javne rasprave, da o tome nema na javnim servisima ili na televizijama s nacionalnom frekvencijom gotovo ni slova. Ili kad ima, to su isto mišljenici koji su dovedeni, izvučeni iz istog džaka da nama propovedaju nešto. Evo za mene najluđi primer otkazivanje emisije Upitnik pre 3 nedelje, otprilike. To je emisija javnog servisa gde su trebalo o bezazlenoj temi upotreba pristojnog jezika u skupštinskim raspravama da gostuju žena iz Demokratske stranke i Socijalističke stranke i Srpske napredne stranke. I greškom neku, to znate vi kako se to događa. On čovjek nije pozvan na vreme i on je rekao da on ne može stigne u emisiju. To, ja mislim da je to tema od javnog interesa. Ne mislim da je od prevelikog, ali hajde ako to je. Oni otkazuju emisiju jer nema jedne stranke. Dakle, to je u suštini partijski servis. Oni ne raspravljaju o javnom interesu.
nego raspravljaju o tome šta partije misle o nečem. Mislim da je to medijska slika Srbije, kada je reč o televizijima, koja je katastrofalna. Ne verujem ja da je u štampanim medijima bolje, čak mislim da je gore ona bruka oko formulacije vesti da struja neće da poskupi do kraja ovog grejnog perioda. Je to, mislim, to spektakularno. To je 1. april, 15. april, kad je bilo to. To je vest od pre 5 dana. Tak, prosto, zavladao je neki strah. Ja mislim da ovde postoji diktatura nad medijima kojima se da diktirati, a ne cenzura. Nema. Cenzura je legitimna, to je u vreme rata, vanrednih stanja, ona se uvodi, ima svoje pravila. Preživjeli smo, hvala Bogu, i cenzuru za vreme bombardovanja i to ima svoje pravila. Ovde reč o diktaturi nad medijima koji se daju kontrolisati i to je onako jedna ozbiljna stvar koja zbilja ne može dugo da traje, ja mislim. U redu, ali da li ima, neću sad da svađam sa drugim medijima zaista, ali nekako mi je logično to pitanje, da li ima medija koji samo inicijativno žmure, idu li nije manjeg otpora? Mislim, na to deo korpusa profesije za koju se ne bi moglo reći da je direktno možda se ponaša tako pod pritiskom vlade i bilo koga. Pa ima medija koji žmure, ali ovo što je rekao kolega Žaje, ja mislim takođe, ja sam isto jedan od retkih ljudi koji sad piše nešto protiv ove vlasti, pa kaže, ja sam govorio, nema cenzure. Zbog toga su me čak i stavili na neki spisak kad je Srpska napredna stranka pravila odbor za kulturu i informisanje ovaj u Skupštini Srbije, pre jedno, to je bilo u novembru, ja mislim. Ja sam, onda je Srpska napredna stranka napravila spisak svojih novinara koje se ona pozvala na odbor, pa je onda DS tražio da dovede neke svoje novinare, mislim svoje, po znacima navoda. Jer ja mislim da je taj termin cenzura rogobatan, da upravo zato nas i ovi možda Evropani toko ni ne shvataju. Ovde postoji nešto drugo, postoje pritisci na medije i zloupotreba medija. Cenzura je ono što smo imali u vreme bombardovanja, kad odnesete novinu u ministarstvu informisanja, tamo sedi Aleksandar Vučić, njegov pomoćnik i neki likovi iz ministarstva i kažu vam ovo nemoj da pišete, ovo nemoj da pišete. Ili u vreme Sablje isto su išli urednici u neki, šta je to tad bilo, neki Vladimir Beva za informisanje. Nikad nisam išao nigde. I onda tamo im kaže, ne znam, Vladimir Beva Popović i neki isto njegovi ljudi, eto, ne možete ovo da pišete ili mi će vam reći šta možete napisati. Mislim, to je cenzura, kad vlada direktno govori šta može da ide u medije, šta ne može. Sad vi ovde baš da imate totalnu blokadu da nosite nešto novine, toga nema, mislim. Ali ima pritisaka na medije, ima zloupotrebe medija. Pritisci na medije su ono što je pričala Olja Bećković. Pritisci na medije su kad Srpska napredna stranka izda saopštenje u vreme čitanja premijerovog ekspozea tog dana, zašto je bio neki novinar Srđan Škoro u jutarnjem programu i napadao vladu i da li to RTS radi protiv njih. Pa onda taj iz RTS-a novinar neće sledeći put da zove neko ko će napada vladu ili ne zna da će da ga ovi sutra odstrele za primjer kao čoveka koji je to nezgodni novinar. Preko BIRN-a mi objavimo ogroman tekst oko Tamnave koje nije ispumpan ni dan danas. Ovo je kop. I Vučić izađe maša vremena i kaže BIRN u Miškovićevim novinama, to je napadni Devenporta. I prosto, ko piše o toj Tamnavi? Koliko još vode ima tamo? Još oko 40 miliona. Da, prošao je rok da se ispumpa ta voda. Odavno je. Po ugovoru je trebalo u decembru da bude. Ali ste onda našli razne medije koji su napali BIRN, da su oni hteli da se bore za strane interese, za tog Van Haka koji jeste glavnu lovu uzeo, jer on jedini mu pumpe da ispumpava tu vodu. Ali, prosto, to je zatvorena tema. Zašto je, danas je počelo suđenje ovim žandarima koji su sigurno prekoračili ovlašćenje, na čemu je i vaša televizija stekla jednu vrstu slave koja se dovodi u sumnju da li imate ceo snimak ili samo pola, ali dobro, to je isto. Eme, to pitate, gospodin Žarković? Ne, ja ovde nisam da pitam, ja sam ovde u funkciji. Dobro, postavili ste sumnje, ja ću da kažem zbog naših gledalaca, kompletan snimak koji smo mi snimili, smo objavili na našoj televiziji, ne postoji ništa drugo što smo imali, nismo objavili. Negde postoji početak. Šta ste rekao, bolje da... Kažem, ne postoji ništa što smo imali, a nismo objavili i nismo montirali snimak. Dobro. Istine radi. Slažem se, ja vama verujem, nikad to nisam doveo u sumnju, ali postoji sumnja u javnosti. Ali uvek postoji sumnja i postoji sumnja i oko onog snimka B92 kad je ubijen premijer Đinđić. Da li je to, otkud oni tu? Pa dobro, to je jasno. Dosta ljudi vole teorije zavere. Ta tema je nestala. Počelo je suđenje devedorci, sedmorici, žandare i to, ali... Ta tema odjednom je ovako potonula. Niko ne raspravlja o tome uloga vojne bezbednosti u obezbeđenju brata Aleksandra Vučića.
I tako, nama se gube te teme. Ja vam mogu da se kladim da će ovaj helikopter da umre za 10 dana. Beograd na vodi, to ne može da umre jer je to megalomanski toliko da ćemo, gledat ćemo ga nešto šta se radi pa ćemo da traje. Ali ovde, to nije, dakle, cenzura. To je jedna vrsta pritiska, izmeštanja, težišta s jednog događaja na drugog i da se neke od ključnih tema koji bi nama mogli da odslikaju tri vrste odnosa koji se uspostavljaju unutar vladajuće garniture, to je način vladavine, formiranje novih tajkuna i njihov odnos prema javnosti, da se oni nama prosto otimaju iz ruku proizvođenjem novih afera, učutkivanjem novinara, zaplašivanjem i ne znam šta. Meni je potpuno nejasno da moja odlična drugarica i koleginica i saradnica nekadašnja Ljilja Smajlović napiše tekst o hejterima i da doživi da od 96-100 komentara na taj njen tekst, 90% čitalaca politike kažu da je to čista glupost. Pa nisu hejteri ljudi koji postavljaju pitanja. Oni samo traže odgovor na racionalne sumnje svoje, šta se tu dogodilo, zašto to... Obaška reč hejteri, to bi trebalo prevedeno na srpski mrzitelji da bude, ali nije posebno u našem poslu, nije reč o mrziteljstvu, nego o otvaranju pitanja. Meni se čini da je više pitanja zatrpano nego što je otvoreno. I kad bi neko seo pravi ozbiljan inventar pitanja koje su zanimala javnost u određenim trenucima, od Miškovića do prodaje ovo, kako se zove, nesrećnog Smedereva, pa prelaska na plan B kao spasonosnog rešenja odjednom, vi ćete vidjeti da je većina pitanja zatvorena. A nijedno nije do kraja odvedeno. Ko će mene da ubedi da sad došlo tamo njih dvojica, da će Smederevo odjednom da bude profitabilno? Kako, mislim? Ima neko da mi objasni? Kad ste već pomenuli suđenje pripadnicima žandarmerije koje je počelo večeras, da vas pitam, taj slučaj je zapravo izazvao jednu dugotrajni, višemesečni konflikt, tako kažem, na relaciji ombudsman, VBA i vojska. Kako ste videli reakciju države u odnosu na te zahteve Saša Jankovića? Koju državu? Pa i Saša Janković je država. I vojska je, naravno. I Saša Janković je država. I to važan element države. Pa upravo reakcija države je pokazatelj koliko su oni osetljivi uopšte na postavljanje bilo kakvih pitanja. Pa makar to postavlja neko kome je to posao i nama, novinarima je to posao. Znači, ovde prosto postoji među pripadnicima vlasti jedno razmišljenje da šta god pitate što njima ne odgovara, a sloboda govora je upravo da pitate ono što se nekom ne sviđa ili da napišete nešto što se nekom ne sviđa, s tim vi postavite neko pitanje koje njima nije po volji, vi ste tu neki instruiran s nečije strane da srušite vlast, da pravite neku zaveru protiv vlasti. I to se dešava, ajde oko Saše Jankovića, ali ajde oko ovog helikoptera isto. Mislim, normalno je da pitate šta se tu desilo. Mislim, normalno je da pitate, dešava se novinarima da pogreše pa objave informaciju da je sletao neki avion koji nije. To smo imali u Hrvatskoj 96. kada je ministar Braun, ja mislim američki, poginuo na Velebitu. Avion je udario u brdo, a pola hrvatskih medija je javilo da je on sletao. I kad je objasnio Ivan Cvejić šta je u pitanju, meni je bilo jasno da je to greška prosto u novinarstvu i agencijskom posebno, koje je najbrže, verovatno, se to dešava. Ali onda pitate, pa sve ostale pitanja zašto je poletao, zašto nije sletao tamo, sve je to neka zavera. I to hoće neko da napakosti, naravno, ne samo ministrima, nego i Vučiću. Pa onda Vučić skoči da brani te ministre. Pa to, mislim, ljudi se ponašaju prosto paranoično. I u poplave kad su bile. Vi ste imali naslove po tim medijima koji podržavaju vlasti, tipa Vučića hoće da udave u poplava. Pa neće niko da ga udavi, nego ćemo da pitamo, ajde, pošto je za vreme poplava postojala neka, ajde, kao teška je situacija, pa da pišemo malo ovako, svi smo jedna armija, mislim, da pazimo šta pišemo, ajde, ali postoji ta neka prećutna saglasnost, ali onda posle poplava hoćemo da pitamo šta je bilo, kao smo pitali posle bombardovanja šta je bilo i tako dalje.
I oni prosto imaju tu neku paranoju i jednu strahovitu osjetljivost na medije i to je ono što ja mislim stvara autocenzuru kod mnogih novina koji pitaju, koji kažu sebi, pa što ja neću sada pišem nešto što bi moglo da mi navuče bedu na rad, da me razlače po Pinku, po... A nije, čak ni kod novinara, verovatno. Ima tu mlado, gražno sveta. Ili kod urednika, kod vlasnika medija. Kod urednika najviše. A kakvi vlasnika, mi ne znamo... A mislim, mi novinari, vjerojatno, koji bre vlasnici medija, mi ne znamo šta su... Mi urednici smo najgori, ja to... Pa da. Pa vidite, ima tu jedan... Ima tu jedan sindrom da nama glavni urednici vodećih novina počinju da pišu iz jedne potrebe da omoguće razvoj sobstvene novine, da bi ja pustio različite ljude, da oni saopšte nešto. Onda ja na sebe preuzijam nešto. To je poznat sindrom samožrtvovanja i onda taj urednik napiše neki tekst koji liči da je više uz vlast nego što jeste, da bi s druge strane dobio mogućnost da uređuje novine kako on želi. Ali to su sve simptomi jednog bolesnog medijskog društva. Evo, to kad bi seli objektivno i pogledali u poslednjih godinu dana koje su teme zatrpane, koje više uopšte ne postoje u javnom prostoru, o kojima se dogovorio, videli bi da je spisak impresivan. E, to je za mene... Ured, jedno je od njih, to je helikopter, to je velika tema, vratit ćemo se malo kasnije. Sada je pred nama rubrika presinga X3. Koji od ovih priča nikad... X-Ray, pet kratkih pitanja koje traže kratke odgovore, koje moguće sa da ili sa ne, ako ne, što kraće. Evo prvog, da li u medijima ima više slobode nego što su neki od medija spremni da sami prihvate? Vjerojatno da u nekim medijima ima previše slobode. Jer, recimo, ovim medijima koji bi da budu, recimo, protiv Vučića po svaku cenu, pa objavljuju slike njegovog sina, recimo, mislim, maloletnog sa pićem i tako dalje, i u nekim medijima tipa onog tabloida i tako dalje. Mislim, to je nešto što je malo prevazilazi slobode, ali to nisu tako uticajni mediji da bih mogli da njih navodimo kao primjer. Gospodin Žarkoviću? Pa ja mislim da, čak se ta kritika odnosi i na vreme. Naprimjer, prošli broj smo obeležili jednom kritikom Vučića, mada, što kažu deca, on je prvi počeo. A mislim, malo je bio preobojen broj Vučića. I mislim, da postoji tu. Treba meru tražiti. Kritika koja je predstavljena, to je kološa supa u suštini. Treba li Srbija da uđe u NATO? Pa, verovatno da ne treba, zato što... Mislim, mi danas obeležavamo godišnicu tog bombardovanja i mi imamo prosto s njima jako loše iskustva. Ja mislim da bi možda praktičnije bilo da uđemo, ali prosto emotivno bi to vjerojatno teško podneli. Kako je vaš stav? Da nađemo naftu kod Norveške pa da ostanemo neutralno. Verujete li u Beograd na vodi? Pa verujem i u vremensku prognozu, pa uvek omašimo, ali... Mislim, uvek omaše oni. Pa, ja prve tog Beograda na vodi prolazim biciklom svakog vikenda. Prve tog budućeg Beograda na vodi. I sad se meni to više, ja sam to nazvao jednoj kolumni da je to Beograd na vođi, u stvari, zato što to je u stvari projekat o kome, čiji je glavni idejni tvorac, čovjek koji to sprovodi, čovjek koji zna kako se to izgleda, jedino Aleksandar Vučić. I sad imate, ja gledam, tamo se nešto radi, kao površili su neke kuće koje su, tu su neki ljudi živjeli, njima su dali neke, raselili ih i to tako stoji. Ja verujem da će to tu početi nešto da se gradi, ali da će to biti tako revolucionarno za Beograd i da će da izmeni sliku grada i da će biti završeno za, ne znam, 4 godine. Ja sad tu ne možete više da povatate kad će da bude završeno svih obećanja, nisam baš ubeđen. Vi, gospodine Žarković? Mislim da će postojati veliki shopping mall. Jedno 500 parking mesta i kafane ove koje su već počele da niču, a one kule, gradove, to ne vjerujem. A za mog života možda neće biti ni shopping mall. Ne zato što ja planiram kratko da živim, nego što tu nema objektivnog kapitala, nema tu ekonomskog interesa. Evo sljedeće pitanje. Može li se iz sastava opozicije formirati bolja vlada od ove sadašnje? Pa ja prvi da ne bude stalno... Može, kako da je, izvolite. Pa mislim,
iz svakog sastava može se formira vlada. Međutim, ova opozicija ne deluje kao sposobna da izredi bilo šta. Mislim da je velika uloga medija baš u tome da proizvodimo nove ljude, da im damo priliku da govore i to. To je jedan dugotrajan proces. Ovi koji sad predstavljaju te stranke, to bolje da ide kući, mislim, to ne mogu da se sastave. Pa šta? Da li iz redova, pa verovatno kad bi se probalo, moglo bi. Mislim, ali šta to znači bolja vlada? Ja u ovoj vladi vidim gomilu nekih likova koji su tu dovedeni samo da klimaju glavom, mislim, otprilike. Ja ne znam da li je tu jedan ministar samostalan da nešto odluči, a da ne pita premijera. To je najjača vlada u senci. Pa, vlada u Vučićevoj senci, da. To je prva vlada u senci. U senci. Onda je druga vlada u senci, ova što drži ovaj Tony Blair, i treća ova opozicijona vlada u senci. Mi imamo tri vlade u senci i Vučića. Eto, to je tako. Pa je prosto rečeno. Hvala vam, vratit ćemo se razgovor za koji trenutak. Betonus, dlja prevenciji i lečenija, saharnava dijabeta. Jednostavno je odabrati banku kada znate ko vam uvek pruža više. Otvorite tekući račun u Sberbank i poklanjamo vam platnu superkarticu uz koju ostvarujete uštedu kupujući. Jednostavno, sve što vam treba. Jednostavno, tekući račun. Pozovite nas 19909 Sberbanka. Više da se krijete. Gotovinski krediti i krediti za refinansiranje. Komercijalna banka. Meni najbliža. Da li bi probao jeftinu telefoniju bez obaveze? Jedinstvena prilika da probaš SBB usluge besplatno bez obaveze 2 meseca. Pozovi odmah 19900 i oseti razliku. A za one koji se odmah odluče, prva 4 meseca po samo 1 dinar. Probujte Tonus buločki s pasolnuham. Gledajte, ljudi, na N1, gosti presinga, Dragoljub Žarković, glavni urednik nedeljnika Vreme, i Dragoljub Petrović, novinar i kolumnista Lista Danas. Gospodine Petroviću, poslednje izjave premijera dosta su bile nervozne, da, ako mogu da upotrebim taj izraz. Indukovane su pitanjima o odgovornosti koje ste pominjali malo pre, u vezi sa slučajem helikopteri, nesrećom u kojoj je stradalo, nažalost, 7 ljudi. Da li je po vašoj proceni ova tragedija svesno premeštena na polje političke priče? Pa pazite, ljudi koji su pisali o toj tragediji u medijima i na društvenim mrežama su uglavnom pominjali odgovornost ministra u vladi, dvojice ministra zdravlja i Bratislava Gašića, on je ministar vojske. I prosto to je pomereno na taj nivo zbog toga što su oni počeli da se brane. Oni sad osjećali su da je to neki napad na njih dvojcu, ali eto, mi već danima čekamo da dobijemo izveštaj šta se tamo stvari desilo. I opozicija koristi to, verovatno, da bi... Oni kažu da bi iskoristila tu tragediju. Mislim, koristi da bi dobila pitanja na neke odgovore. I novinari koriste to da bi dobili pitanja na neke odgovore. A to što mi saznajemo koje su poslednje reči pilota od Aleksandra Vučića, ne od šefa neke komisije, je samo dokaz da u ovoj zemlji postoji samo jedan čovek koji može da odluči da li tu ima odgovornih ili nema. Samo ja vlasnik crne kutije, postoji, on im je čita po potrebi. Prosto, eto to.
ko je njega terao uopšte da on preuzima odgovornost i ja bi spašavao svako dete i to. A to nije bilo uopšte sporno. Dete treba spasiti iz neke nedođije helikopterom, to je okej. Okay. Samo je pitanje da li su morali da slete na beogradski aerodrom da bi ih tamo dočekali neki ministri. Kad nađu crnu kutiju, mada helikopter to nema, odneće prvo njemu, pa će on da prouči sadržaj, pa će da izbirika šta će da nam kaže. Mislim, ja se divim tim ministrima koji sede tamo i dozvoljavaju da viče na njih, onako da to kaže onako. Što... Jedan od tekstova u posljednjem, pretposljednjem zapravo, ili posljednjem, tako je, prošle nedelje broju Nedeljnika Vreme, bavio se tom procenom premijera, ko je dovoljno tugo, ko nije dovoljno tugo. Pretpostavljam da znate na koju izjavu mislim. Premijer je rekao, ti ljudi nisu tugovali uopšte, oni se ne raduju zbog života. Da. Čovjek uzeo i tugomer u ruke. Malo je on. Kako da kažem, ja znam Vučića, znamo se 25 godina, viđali smo se i sada. Njega ne možeš ubediti da on nije sve u ovoj Srbiji. Čovjek je preuzeo tu ulogu i rešio je da igra do kraja. To je kao glumac koji je dobio šansu da izađe na daske i sad preigrava. On ima ono, kako se zove, ima to, prilazi u šmir. Šmir. I ne vredi, ne može. On ima svoje nadležnosti, svoje ovlašćenja. Se meša bre u sve i svašta i tamo da mu... I on je inače talentovan političar, on odlično vlada tim fokus grupama, ima duboko promišljenje o targetima, on je za izborne cikluse živi genije, to je ozbiljan političar. Ali kad uđe u ovu ugroženost sopstvenu porodice, onda ovo zaštitu ovih mandova oko sebe, pa prosto mislim to ceo grad zna, oni samo gledaju da što više lape i da što dalje odu u životu i to za što brže vreme. I on se ponaša kao veliki patron i tata. Izgoreće čovjek, žao mi ga, on je mlad, relativno perspektivan politično. Dosta ste oštre ocene izneli, što bi neki rekli, bez mnogo dokaza o ovima koji hoće da lape, da ako vas citiram. Ja evo na poligraf mogu i ja da idem. Ako može premijer, mogu ja na poligraf. Dobro, ne sumnju da to iskreno mislite, gospodine Žaković. Pa ja verujem da i Vučić misli iskreno. Sad kažem, ima i tih privatnih poligrafa. Poligrafa. Naručim jedan da mi izmeri. Dobijete rezultat. Niste nikad, pa to nije nikad... niste nikad bili na poligrafu. Ja sam bio, pravio sam reportažu o privatnom poligrafu, pa sam bio. Ja nisam bio, ali ništa nisam priznao. Priznao, da. Ali, mislim, evo sam mi foliran, pa to... Cela Srbija zna da nijedan posao ne može se završi bez tih ljudi koji su u bliskom okruženju Srpske napredne stranke. Probajte bilo koji biznis da počnete, neku investiciju ili nešto. Pomenuli ste Beograd na vodi maločas koji treba da gradi Muhamed Alabar. Verovatno čim završi Beograd na vodi, gradit će, koliko vidim, prestolnicu Kaira novu, tako se bar najavlje u ovim svetskim medijima. Jedan novi događaj, da kažemo, obogatio je tu sliku oko Beograda na vodi, to je privođenje i hapšenje aktivista inicijative Ne davimo Beograd, za koje oni kažu da je kršenje ustavnog prava okupljanja, izražavanja, nezadovoljstva i tako dalje. Delite to mišljenje, da niko ne sme da zaustavi ljude da izraze svoje negodovanje, makar i tamo na sred tog mesta gde se dižu te zgrade. Pa naravno da ljudi imaju pravo da se protestuju gde god žele, mislim. A da to ne ugrožava nekog, to je mislim besmisleno, nego je to sad, taj Beograd na vodi je proglašen za projekat tipa izgradnje novog Jerusalima, ne znaš, mislim, to je svetinja, mislim, ne smemo neko da protestuje prije toga. Mi faktički ne znamo ništa o tome, a ne smemo ništa kako Beograda. Kako ne znamo? Jesi vidio maketu? Vidio sam i na televiziji. Peti se dopala. O, super je maketa. A vidio sam i taj prostor tamo, mislim, super je, ali to je proglašeno, kao nemoj neko sada proglasiti sumnju slučajno da taj Beograd na vodi uopšte može da se izgradi. Mislim. Nemoj da se upita neki arhitekta zašto ih niko nije pitao. To kao da je Vučić, on je pričao u jednoj emisiji na RTS-u kako je on upoznao tog šejka.
Kaže da je šejk bio oduševljen, on je došao neku večeru i onda je šejk bio oduševljen da je on prvi čovjek koji mu nije tražio pare, nego mi su pričali o muzici, o filozofiji i onda ga je šejk, taj hotel je mnogo veliki, pa ga on pratio do sobe, 2 km, kaže, do sobe. I onda su i tako upoznali. To sve tako neke priče da umrete od smeha, mislim, stvarno. I onda ljudi pitaju kao zašto pišete po novinama te zezatorske kolumne, pa prosto zato što ova stvarnost nekad ono, nadmaši koliko je iracionalna. Ne možeš ti budeš duhovit. Pa ne možeš da izmislite šta mogu da izmisle ovi političari u stvarnosti. To je prosto tako. Vidah neki dan vest da je gradonačelnik Beograda najavio da će do polovine 2016. godine Beograd dobiti novih 1000 komunalnih policajaca. Vidio sam zapravo i u naslov, tako sam i upamtio vest u kom stoji gradonačelnik širi svoju vojsku. Sad jeste malo preterano kad čovjek pominje vojsku, ali kad pomislimo na ova hapšenja i incidente, pa da je treći dan. Pa nije to sad. Beogradu treba komunalna policija, ali treba i... Da li mu treba ovakva komunalna policija, gospodin Žarković? Pa ne, da li mu treba 1000 i to, ali... Nisam ja siguran da oni... A ne, imajte na 2-3 incidenta što su privodili i asistirali. Mislim, ja sam zbilja naježim kad oni bahati osi, oni neće plati kartu u prevozu, jer mu je... Ti kad su bili u opoziciji govorili što sad na vlasti da ne treba plaća bus plosima. On im poverovao prosto. I sad on je tamo nešto mardeljevi to. Nego u gradu neki red mora da postoji. Ali, na primjer, ja sam ih zvao jedan put zbog jedne radnje u hrvatskom vlasništvu koja neće da stavi sobstveni kontejner za otpad, ambalažu, koji je ogromna količina, nego baca u kontejner koji ja plaćam. I onda dođu ovi komunalci, jadni džubretari, kako se to lepo kaže, i neće da nose, jer to je enormna količina. Ali ovi iz ideje, sad da kažem je koja je firma, neće, oni morali da instaliraju sobstveni kontejner za, ili dotvoz za ambalaž. Oni bacaju kontejner koji ja plaćam, prosto, iz svog prihoda. E, to nisu intervenisali. A to bi trebala komunalna policija da radi. I ovo, da idu ovi što nečiste iza kućića, da ne bude ko ovo pre neki dan, ono, da... Mada jutro šetam čuburom kuće i vadim kesu, vadi gospođa kesu i kaže mi smo najsumljiviji, mi skupljamo to. Ajde da sad, da ne bude da nismo pomenuli opoziciju, da ne govorimo samo... A koju opoziciju? Pa dobro, baš upravo o toj... Koju tačno? O toj opoziciji. Definišim je vam. Želim u stvari da vas pitam za jedan fenomen. Evo, neki dan smo imali novu epizodu iz fenomena preletanja iz političkih partija u političke partije. Mislim da je sa dosta velikom radošću Srpska narodna partija objavila informaciju da je postala parlamentarna stranka. To je sprdnja, bre, sa zdravim razumom. Ali nije sprdnja da je jedan poslanik DS-a prešao. Pa znamo, nije on bio poslanik DS-a, on je bio po funkciji predsednika nekog sindikata za koga ni majka ne zna. Ne zna ni on kako mu se zove sindikat. I on je kao sindikalni lider koji je se tu nešto priključio, sad kao sindikalni lider prešao u drugo. Mislim, ako ćemo zbilje da raspravljamo o tome, ajmo kući odmah. Mislim, to nema veze sa stvarnim životom takvih. Možda nađeš... A da li se način na koji se komunicira u parlamentu možda vraća u neka malo ranije vremena? Ja bih volao da je žešće. Pa tuku se po svetu u parlamentu. Pa nismo mi ovdje imali vremena u parlamentu koje su bila idealna. Ni u vreme Miloševića, ni u vreme Tadića, ni u vreme Koštunice, mislim... Ni u vreme kralja Milana nismo imali. Nikad, mislim, nije to sad kao poratak u neka loša vremena. Prosto ti poslanici se biraju uvek skoci i konopci i sad tu imaš uvek raznih likova koji će da naprave neki skandal. Živopisnih, ono, ta ovak. Da, to se... Uđeš u neku stranku, stajete na listu, ti slučajno uđeš tamo 112 si i uđeš ili 35 i uđeš u parlament, možda vidiš što hoćeš da se gađaš ti pa... Dobro, dobro, što nadam se ni on i ja ne pokazujemo prezir prema parlamentarnom sistemu. Ali mislim da Srbija mora da menja izborni sistem i da je... U kom pravcu, gospodine Žarković? Mora da ga menja da bude kombinacija proporcionalnog i većinskog, da gradonačelnici moraju biti direktno, a ne ovo stranački. I da mora da se smanji reprezentativnost. Srbija je suviše mala zemlja sa 250... Hoćete reći da se smanji broj poslanika, ali? Pa 250 poslanika, to je besprimerno. Evropska praksa je oko 50.000 ljudi na jednog poslanika, znači Srbija je oko 150 u broj glave.
S tim što bi ja uveo i gornji i donji dom, ali ne pitajte me kog bi ja stavio u gornji dom. Koliko domove biste vi uveli, gospodine ja, Petrović? Ja gornji bi uveo obavezno. Ja bi uveo dva restorana, to je mi je mislim za gornji i donji. Gornji ali, restoran i donji, pa da zajedno govorim. I onda bi da ono, o čemu mora gornji dom da odluči da bi stupilo na snagu? Pretpostavljam da ste pratili ono što se događa na ulicama, mislim na štrajkove među onima koji štrajkuju danas su nastavnici. E sada, štrajkove je bilo, bit će ih, naravno, ne znamo kako će ovaj da ima ishod. Međutim, ono što meni pada u oči, što mi se čini fenomenološki zanimljivo, jeste da između nastavnika i štrajkača s jedne strane i vlade postoji zapravo konflikt oko toga da li je štrajk zakonit ili ne. Dakle, mi posle novog zakona o radu nismo u stanju da imamo jasnu sliku da li je taj štrajk zakonit ili ne, jer iz toga, iz stava da nije zakonit, vlada crpi pravo da kažnjava finansijski nastavnike, a nastavnici smatraju da su u okviru zakonitog štrajka. Ja lično mislim da to zvuči kod Jeresa, da nastavnici ovaj put nisu u pravu. A zbog čega imate to uverenje? Pa imam uverenje zato što oni kao da, ja potpuno razumem njihovo osjećaj podcenjenosti u društvu, da se to male plate, da se s tom, ako ne predajete matematiku, fiziku i to, pa možete držati dopunske časove. Šta ćete vi iz dopunske časove ima likovnog ili geografije i to? Pa ko će vam sprijaviti za to? Da se to jako teško preživljava. Ali nisu nastavnici u gorem položaju od lekara, od svih drugih javnih službi. I vi kad vidite, taj štrajk je objektivno efemeran i on je produkt manjih sredina. U Beogradu, ja ne znam da li jedna škola štrajkuje. Ali tamo gde su ti ljudi u Čačku, u Kruševcu, ne znam, to je posebna vrsta anomalije. Oni su jedini nosioci privređivanja. Imate čitave opštine u Srbiji gde jedini realan prihod ide iz budžeta. To je zaposlen u sudu, zaposlen u opštini, zaposlen u školi. E, tamo nastaje ono drama, jer nema ničeg drugog, prosto nema alternative. A mislim, šta oni sad dele moju sudbinu i meni je plata mala, neredovna, svima je plata mala, neredovna, svi to. I oni bi morali da poštuju minimum tih obaveza nekih. Oni smatruju da poštuju minimum rada jer štrajkuju 15 minuta zapravo po času. Ali upravo zbog to pitam za suštinu koja je vezana za zakon. Dakle, kako je moguće da danas u 21. veku sa novim zakonom o radu mi u stvari ne znamo da li ti ljudi štrajkuju zakonito ili nezakonito, da postoji takva vrsta konflikta? Pa ja iskreno kažem ne znam da li taj štrajk zakonit ili nije. Čini mi se da smo mi napravili takav sistem da ovde više ono beže sa časova nastavnici nego đaci. Mislim, mi imamo malo pa neke štrajkove i najave štrajkova tih nastavnika. I što je rekao kolega Žaković, nema sumnje da oni loše žive. Ali, a ko živi dobro? Da oni loše žive, ali ja, evo, kad su mi deca krenula u školu, vi kad vidite unutar škole kako to funkcioniše, da vi ono, morate da bi se žalili na neku stvar koja vam je, zašto je kod nekog nastavnika prosek ocena 2,5, mislim, u 3 odeljenja i tako dalje, vi možete da vam ispadnu oči dok ne istavljate stvar na čistac i nećete istavljati, jer prosto ti nastavnici se drže međusobno i to je tako, mislim, i to je, mislim, možda i dobro. Mi se novinari ponekad držimo međusobno po redakcijama, manje ovako u širim. Ali imamo, kad pogledate ko je sve ovde bio ministar prosvete i ko je ovde sve reformista u školu, od onog Dače Markovića kojom su rekli Dačo, care, ne daj pare, pa onda ko je posle bila ona ministarka iz DSS-a koja je ukidala Darvinovu teoriju, pa onda posle je bio ovaj ministar Obradović kojom su krali testove, mislim, nisu njemu. A predavao na Megatrendu istoriju. Predavao na Megatrendu, pa čovjek otvara roštiljadu u Leskovcu, mislim, ono kao ministar prosvete i onda su ga na kraju skinuli. Pa je došao ovaj Verbić koji je u početku izgledao onako kao čovjek na mestu, sad mi tako i ne izgleda. Mislim, prosto ovde dolaze svako se neki kadrovi koji su čudnovati. Nije ni čudo da nam prosto tako izgleda i da svako od njih kao nešto reformisao i napravio to našto danas liče. Šta će jadni ministar tu? Nema, on ima. On je suočen sa jednom realnošću. Mislim, ovaj čovjek čak i pristojao, vjerojatno. Mislim, i on je glupo, sad kao, aj ga polijemo vodom. I on je prošao tu kroz trulju, ne znam, da se on tu zatekao slučajno. Ušao je, međutim. Ili je išao na posao. Da, ušao je, čini mi se. Ušao je, sam bit
da, ušao je s ambicijom da razgovara. Da, ali... I neka histerična nastavnica tehničkog obrazovanja. Tehnička. Možda iz iz majstora, iz majstora. Filma, ono, pa malo ga... Šta će učiti toliko para, toliko muzike? Pa to bi ti Šešelj trebao da im naplatio neka autorska prava za to polivanje. Hvala. Smo već završili. Pred nama je rubrika Twitter Q, u kojoj prostor otvoramo za naše gledalce koji posredstvom komentara na našem web sajtu n1info.com i Twittera, odnosno društvenih mreža, pitaju ono što žele naše goste. Evo pet pitanja za vas. Zašto niste kritikovali Demokratsku stranku kao što kritikujete ovu vladu? Pa ja bih poručio tom ko je to pitao da uzme da čita Danas i Vreme. Mislim, iz brojeva iz vlasti Demokratske stranke. Ja nemam... Ja sam u većoj svađi bio sa onom vladom nego sa ovom. Pa mislim, danas... Sa ovom ne razgovaram. Danas je bio valjda jedan od retkih listova kojima u maju pre tri godine Boris Tadić nije hteo da da intervju. Toliko smo bili dobri s tim vlastima. Ured, kako vam iz pozicije kolumnista izgleda PR vlade? Pa ima ih više, mislim. Ne mislim na osobu, mislim na public relations, uopšte na jeli, pristup, način na koji se vlada promoviše. Pa vlada se promoviše na sva zvona. Da je na to mislio naš gledalac. Da. Pa PR vlada je fenomenalan. To je, znate, Vučić uzme da drži konferenciju za štambu ili Aleksandar Vulin ili bilo koji, vi uzmete da menjate kanale i prosto morate da završite na N1, jer vi valjda jedini niste nikad prenosili jednu konferenciju za štampu. Ja, jeste. Naravno. Mislim, kad je bila bitna. Tako je. Ali ovo što niste kritikovali, gde se sećamo, vreme Borisa Tadića je prenošena direktno kad je uhapšen Mladić i da kad je uhapšen doktor Dabić, odnosno Karadžić. Ovde prenose šta god ima Vučić ili Vulin, bilo ko, šta god oni imaju tog jutra ili tog dana da saopšte. Pa čak i na gradskim programima. I to po tri, na Studiju B se prenosi. Studiju B, jedan prenos Pinka. To je spektakularno. Da, oni prenose sa logom Pinka, da. Pošto vratno nisu poslali kamere tamo, pa su preuzeli od privatne televizije, državna televizija. Mislim, prosto PR je, to je zloupotreba medija do krajnjih granica. To je Vučić u svim emisijama, u svim segmentima dnevnika. To, mislim, prosto shvatamo, on čovjek se bavi svim stvarima, pa moraju i novinari da ga prenose u svim segmentima. Ali što mora da ga prenose tri televizije kad drži konferenciju za štampu? Mislim, mogu da svaku, ajde da reka je bitna, ali svaka, znači o Esmarku, o Železari, to su mi koda, oni sad hoće da stvore atmosferu koda je se desio opet neki novi 5. oktobar, pa je to posle revolucije, evo, koja traje već tri godine, Ma to sa Esmarku je fenomenalno, ti viš kako radi njihov PR u tome. Oni sad to snimaju, neko potpisivanje ugovora. Pa kako? Jesu toliko glupi da se toga nisu setili ranije. Ako je to rešenje, mislim, pa to je kontra PR. Odjednom, plan B, pa kako, koji smo majstori, vidi kako smo ovo smislili. Ovo je, kaže, za 6 meseci profit, on kaže, mnogo je to, mnogo je 6. Za 4, bit će profit za 4. Pa što, evo sledećeg pitanja. Što nisi smislio odmah, jel to... Postoji li neko koji ima kapacitet da ozbiljno vodi opoziciju? Ima. A ko? Evo ja, na primjer, ali neću. Dobro. Ja mislim da... Znači, vidite sebe u opoziciji? Ja jesam, ja sam prema svakoj vlasti u opoziciji bio, ali se ne zamajavam s političkim stvarima, civilizacijski me više... Ja vidite vi, gospodine Petroviću, neko ko bi stvarno ozbiljno mogao da povede opoziciju? Ja mislim da bi dobro opoziciju vodila, recimo, Zorana Mihajlović. Podustavno da pređe u opoziciju, jel? Pošto ja verujem da će se ozbiljna opozicija Vučiću pojaviti tek kad počnu da se ocepljuju određeni delovi njegove stranke i da pričaju o tome šta su sve doživljali i preživljali i šta se sve dešavalo za ove tri godine od kad su oni na vlasti. I mislim, ne zato što je ova opozicija neinteresantna, ima tu interesantnih tipova, tipa Borka Stefanovića. Ja mislim, on je interesantan, ali ne mislim da on može nešto mnogo da uradi. I nije mnogo se ni kompromitovao u ono vreme Borisa Tadića. A ovi ostali koji su trenutno na ti prvi pikovi na draft opozicije, oni mi se nešto mnogo ne ulivaju poverenje. Zato mislim da, eto, ja sam lupio Zorana Mihajlovića, ali ona... Šta mislite o bot industriji? O bot industriji, to je industrija ovih što pišu komentare, jel? Tako je, baš to.
Pretpostavljam da je to. To je dobar posao. Ja ne znam kako mi niko nikad nije ponudio to da pišem. To je mnogo lakše nego pisati kolumne, ali bolje zarađuju, koliko se vidi. Ne, stani, oni bolje zarađuju, ali ti sigurno da ne radiš to. Samo s druge strane. Pa moguće ne, ali ja u principu ne pišem afirmativne tekstove, bar u kolumnama, tako da ne znam koliko bi se snašao u tome. Kad treba da napiše nešto afirmativno, ti ispadne mnogo glupo. Ne, znači. Ali nije definicija bota samo afirmativna. Oni pišu i negativne kad je to potrebno. Ima tu izliva velikih narodnih mudrosti. Pa dobro, kad treba opoziciju napraviti, ali znači, standardan šablon teksta svakog bota je svaka čast Vučiću. Da. Tako. Poslednje pitanje je da li ima više cenzurisanih ili samo cenzurisanih medija. Mislim, delimično smo i... Pa ja mislim da nema cenzurisanih medija, ima dobrih i loših, to je moje ubeđenje. Ima dobrih i loših. Pa zašto su oni loši, to... Pa dobar je svaki medij koji radi posao onako kako misli da je to pošteno i u kojoj god vlasti to bilo. A da li ima samo cenzurisanih, pa ja mislim da ima dosta samo cenzurisanih medija, prosto zato što je stvorena takva atmosfera, to smo već pričali, da... Ne znate šta će biti proglašeno atakom na premijera i na vladu. Hvala vam, vratit ćemo se razgovoru za koji trenutak. Hljep tonus, ljak rijepkava i zdarova tijela. Svi zajedno, udruženi, možemo da stvorimo bolje uslove za našu decu kao jedan dobro organizovan tim. Tim koji je posvećen današnjim generacijama mladih, a time i budućnosti našeg društva. Učinite i vi danas nešto važno. Prijavite se u vašoj banci za uslugu Direct Debit i redovnim mesečnim donacijama uložite u bolji život dece. Pridružite se timu koji igra srcem. Vaše najvrednije je nama najvažnije. I razlog da život gledamo kao stalnu promenu na bolje. Generali osiguranje Srbije, deo Generali grupe. Zdravlje je jedina dobitna kombinacija. Prizma Kragujevac 034-330-00. Zahvaljujući izvanrednom kvalitetu hirurgije oka i najsavremenijim metodama koje primenjuje, Sveti Vid je na Međunarodnoj konvenciji za kvalitet u Londonu u novembru 2014. godine dobio Međunarodnu zlatnu krunu za kvalitet, čime je prvi put neka bolnica iz Srbije zvanično proglašena svetskim liderom u svojoj oblasti. Sveti Vid je postavio našu oftalmologiju u centar sveta. Oči u oči sa svetom. Sveti Vid, specijalna bolnica, očigledno najbolji. Тонуса крекери, здоровье печенья с вами во всех обстоятельствах. Dragoljub Žarković, glavni urednik nedeljnika Vreme i Dragoljub Petrović, novinar i kolumnista Lista, danas gosti presinga još par minuta. Danas je, da podsjetimo i ovoj prilici, 16. godišnjica od početka bombardovanja ondašnje Jugoslavije. Nekako i današnji dan je prošao u senci nekoliko konflikata koji su se dogodili, između ostalog i konflikta ili incidenta, kako želite, koji je, prema onome što su mediji objavili, prouzrokovala Srpska radikalna stranka, Palić je američku zastavu, a onda su ušli u konflikt sa nekim drugim ljudima iz druge partije. Da li vas to podsjeća na neko ranije vreme i u kom kontekstu vidite ovu provokaciju Srpske radikalne stranke? Pa ne podsjeća me na, mislim, podsjeća me na ranije vreme da su ovi neki iz vlade koji su ranije isto palili te zastave izašli da se pridruže radikalima, ali pošto su ovi odvojili pa sad oni nisu više radikali,
Šešelj od izlaska iz Haga prosto gleda čovjek da napravi što više skandala, da bi što više bio u medijima. I to je, mislim, kad su radikali pravili nešto što je bilo normalno, nikad. I to je tako, mislim, što su vikali Vučiću, šta su Vučiću, da, razne pogrdne izraze za Vučića, pa je povodom toga čak bila vanredna konferencija za štampu, pa je, mislim, nisu, ne da Bog, pucali. Promenili se, da. Pa takvi su uvek bili. Ali ima to jedno dublji, jedan sloj. Nas čekaju pokrajinski i ovi lokalni izbori. Mislite da će biti prevremeni izbora? Da će to, pa ste ovako, do Šešeljevog izlaska iz Haga. Glavna mantra naprednjaka je bila izbori u Vojvodini, demokratska stranka nema legitimitet i ne znam šta. Kako je Šešelj izašao iz Haga, oni su rekli, dobro, čekamo redovan rok. Šešelj ima jako uporište u Vojvodini. Šešelj samo treba odskočna daska da uđe u neku instituciju. I on će ući sigurno u veliki broj organa lokalne zajednice i verovatno će ući u pokrajinski parlament. I oni moraju da nauče kako da se bore protiv svog biološkog oca, mislim, a ne ovo da drže vanrednu konferenciju. Mislite li da će ući u parlament? Šešelj? Da. U pokrajinski? Tako je. Pa verovatno, oni su imali dobre rezultate u Vojvodini. U Vojvodini, odlične rezultate. E sad, pitanje je koliko je, mada ovi naprednjaci ni sami ne znaju zašto su se borili, pitanje je koliko će njih glasati i dalje za radikale, ali to je prosto čudnovata situacija. Ne, to je sigurno dobro. Ali imaće oni određeni procenat. I pokazalo se istorijski, Šešelj kad nije blizu vlasti, on je slab. Čim mu daš malo vlasti, što bliže vlasti, on sve više... Vremena je isteklo, ali moram, gospodine Žarkoviću, da vas pitam, imam ovde i primjerak, u stvari kopiju nedeljnika Vreme iz 98. godine. Ne znam da se sećate ovog izdanja Vremena sa podnaslovom Titanik. A to je anticipiranje, Vučić na slici? Jeste. Pa rekao nam je pre 3 mjeseca da smo mi, ne na Titaniku, nego da nas već udarila ona sam ta... Ali meni je pažnju privuklo nešto drugo. Dakle, ova vlada je verovatno u istoriji najbrojnija vlada. To je bila vlada koja je imala 30... Šešelj Milošević, 30 redovnih ministara i mislim 7 ministara bez portfelja. Dakle, 37, ne sjećam se da li... To je bila ozbiljna velika predratna koalicija formirana s idejom da će oni da sačuvaju Kosovo kao neki simbol i onda su se raspali ko zvečka i evo danas se tuku i drže jedne protiv drugih vanredne. Hvala na gostovanju u predsjedniku televizije N1. Gosti predsjednika večera su bili Dragoljub Žarković, glavni urednik nedeljnika Vreme i Dragoljub Draža Petrović, kolumnista i novinar dnevnog lista Danas. Ostanite uz televiziju N1. Prijatno večer.